Milijani je obećana svadba decenije. Ne zna gde bije. Spremna je na sve, samo da ponovo uskoči u venčanicu. Milijana i Milojko Božić, kako vreme odmiče, sve su prisniji. A kako je mladoj Pilatovićki Merlin obećao i svadbu decenije, ona sa nestrpljenjem iščekuje taj dan kada će svom suprugu iznova se zavetovati na večnu ljubav, posle turbulentnog perioda u vili parova. Međutim, Merlin nikako da je otkrije šta se sa time dešava, a to je veoma nervira. Ja ga svakog dana pitam šta je bilo sa svadbom i medenim mesecom, ali on izbegava da mi odgovori. Danas sam išla da mu očešljam i sfeniram kosu, ali on ni posle toga nije pristao. Zabrinuto je priznala Milijana, koja se sada izgleda i tekako raduje reality svadbe.